Nacionalna agencija za lekove i medicinska sredstva Srbije primila je zahtev kompanije Pfizer za odobrenje korišćenja te vakcine i kod dece starosti od 12 do 15 godina u Srbiji. Odluka o tome biće doneta narednih dana. Na koji način se proverava sad ta dokumentacija koja je u komisiji za proveru? Da li će ako vakcina bude odobrena, tinejdžeri pre vakcinacije morati po potvrdu kod pedijatra? I ima tu mnogo pitanja, ali nadamo se da Pavle Zelić iz Agencije za lekove ima sve odgovore. On je gost Uranka. Pavle, dobro jutro i hvala vam što ste došli u našu emisiju. Dakle, i Američka i Evropska agencija za lekove već su odobrili upotrebu Pfizera za tu populaciju od 12 do 15 godina. U kojoj smo mi fazi? Pa evo, kao što ste i rekli i najavili, znači upravo je činjenica takva u ponedeljak, znači 7.6. je predat zahtev od strane kompanije Pfizer, odnosno predstavništvo u Srbiji, za dopunu dozvole koja već postoji za ovu vakcinu, odnosno za vakcinu protiv COVID-19. Znači ne bi se iz početka. Ne, naprotiv. Znači mi sada samo tražimo te dodatne dokaze, odnosno izveštaje iz kliničkih ispitivanja koji potvrđuju pre svega bezbednost, ali naravno i efikasnost ove vakcine za populaciju o kojoj govorimo. Znači, vakcina Pfizer-BioNTech protiv COVID-19 je već odobrena još od decembra od strane Agencije za lekove, znači decembra prošle godine za uzrast od 16 godina i starije, ali moram da naglasim da ovde postoje dva koraka. Znači, jedan je odobrenje Agencije za lekove, a druga je praktična primjena i izazovi o kojima možemo da pričamo kada se to dešava, znači koji su neki preduslovi, naročito kada pričamo o deci. Tu, naravno, ne postoji mogućnost da dete odluči samo za sebe. Mora postojati roditelj, staratelj koji će biti uključen u ceo taj proces, ali ono što je sada trenutno aktuelno za nas jeste da srpski stručnjaci, visoko kvalifikovani u Agenciji za lekove, temeljno prečešljavaju i rigorozno proveravaju svaki dokument koji je nama dostavljen, koji potvrđuje upravo ono što je nama neophodno da znamo, to je da je vakcina ispitana temeljno na toj populaciji i da je zaista bezbedna i efikasna. Naglasio bih samo još jednu stvar. Mi smo ove sve podatke u stvari znali još prošle godine. Bio je velika diskusija o Američkoj upravi za hranu i lekove koja je tek sada odobrila za ovu populaciju. Već tada je Pfizer imao podatke kliničkih studija, znači u decembru 2020. godine i pokušavali su da dobiju tada dozvolu i za uzrast od 12 godina, ali američka FDA nije tada to dozvolila, smatrala da ne postoji dovoljno dokaza i zaista potrebno je ipak da vi imate kompletna klinička ispitivanja, da imate veći uzorak nego što su oni tada prezentovali. To se međuvremenu desilo i ti podaci su sada dostupni nama u Srbiji. I sad, ko čini komisiju koja u stvari pregleda dokumentaciju koja je stigla i koliko treba da traje sada? Je li to ista komisija ona koja je u decembru to radila ili ovo je dopunjeno i sa ljudima? Ovako, znači, pojasnio bih samo proces kako to funkcioniš u agenciji. Znači, mi imamo eksperte agencije, znači zaposlene kod nas koji su visoko, kažem, kvalifikovani i dodatno edukovani. To su zaista ljudi koji su apsolutno najkompetentniji da kažu da li je dokumentacija, odnosno da li su ti dokazi i izveštaj koji mi gledamo upravo onakvi kakvi treba da budu. A pored toga postoje spoljni eksperti, to je ta komisija koju pominjate, koja se bavi, znači, sada nekim konačnim sudom. To su eminentni profesori sa univerziteta u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, Kragujevcu, koji su angažovani od strane agencije da dodatno sa svojim specifičnim znanjima iz određenih oblasti nam pruže jednu konačnu podršku i konačnu savjetodavnu ulogu imaju. I kada se ta dva, da kažem, te dve procene saberu, onda konačno mi možemo da kažemo da zaista ova vakcina u slučaju ili lek bilo koji zadovoljava naše visoke stavljene standarde, koji su inače i standardi koji važe i u Europskoj uniji i najrazvijenijim zemljima sveta. Znači, to je jedna strana priče, a također smo dobili i savjetodavno mišljenje spoljnih eksperata koji su to isto potvrdili. To su i pedijatri, pretpostavljam. Između ostalog, da, imamo ih pre svega farmakolozi, profesori farmaceutskog fakulteta, medicinskih fakulteta i tako dalje. Ali to hoću da vas pitam, dakle, to je, da ne kažem, ista ili slična ekipa, onoj koje... Potpuno isti ljudi. Potpuno isti ljudi koji su radili i odobrenje Pfizera u decembru. Znači, ovo je takozvana varijacija, znači ovo je dopuna dozvole. Mi dozvolu već imamo za Pfizer. Vi u stvari dobijate samo nova klinička ispitivanja za ovu populaciju. Tako je, na uzorku dece od 12 do 15. Ali to uopšte nije mala količina materijala, to nije par stranica, to su stotine stranica teksta koji sadrže vrlo kompleksne naučne činjenice koje mi proveravamo. Opet
kažem, neko bi mogao pretpostaviti, pa dobro, to je odobreno u SAD, odobreno u EU, šta sad vi tu se dalje pitate, ali ne, mi poštujemo pre svega naše zakone i poštujemo naš stručni sud, jer odluka koju donese Agencija za lekove i potpiše direktor Saša Jaćović, to je odluka iza koje mi stojimo našim stručnim znanjem i našom procenom. I tako je bilo za svaki lek, za svaku vakcinu, za svaki sertifikat analize, svake serije koje ušlo u našu zemlju. Jeste li vi onda poslednji u tom lancu posle kojih, kad se odobri vakcina, ona ide u primjenu? Ona ide u primjenu, ali mora da se uključe i pre svega Institut Batut i druga nadležna tela koja se bave primjenom vakcine. Jer sada to što smo mi odobrili, postoje još drugi preduslovi. Pričao sam o tome da pristanak roditelja, odnosno staratelja, mišljenje pedijatra... Znači, vi ja odobrite i ona je ušla sada u potrebu. I ona može da se koristi, ali želimo upravo kada su u pitanju ovako osetljive stvari, znači da imamo kompletni stav struke, znači Institut Batut, koji sastavlja stručno-metodološko uputstvo o primjeni svake vakcine, a naročito u pitanju COVID-19 vakcina, i druga stručna tela koja imaju veze sa imunizacijom će također biti uključene i već su uključene u celu ovu priču, pedijatri pogotovo, i svi oni daju jedan zajednički stav, ali i praktične aspekte. Ja sada ne mogu da pričam o njima jer ipak nije naša nadležnost, ali sam siguran da će se i ti aspekti koji su bili vezani i, recimo, pričali smo ranije o trudnicama, o dojiljama pre toga, zatim o imunizaciji mladih tinejdžera od 16 i starijih Pfizer vakcinom. Očekujemo, naravno, mi sad vreme pričamo o Pfizer vakcini. Sinopharm vakcina je također u ispitivanjima za uzrast od 3 do 17 godina. To je u samom uputstvu navedeno već bilo prvom kada smo ga odobrili. Očekujemo da se i ta vakcina proširi njeno indikaciono područje. Tako da sve ovo što se sada dešava, različite vakcine i različitih proizvođača će biti odobrene i za mlađe populacije i to ćemo mi konsekutivno odobravati, ali naravno ništa ne radimo bez podrške specijalista, odnosno struke koja se bavi samom imunizacijom. A recite mi, u Kini se trenutno vakciniše koja populacija, od koje godine? Pa priznam da, ne znam, sad mislim da je od 18 godina, znači, ali očekujemo da se ta dopuna desi. Ono što je izvesno jeste da se u nekom trenutku svi moramo vakcinisati, prosto to je neophodno da bi virus izgubio svoj potencijal, ne toliko za širenje, nego za ono što nas najviše plaše, to su mutacije. Pa dobro, ali to se očigledno neće desiti. Ja mislim da smo se svi pomirili sa tim da to kolektivni imunitet može da se stekne i tu licitiramo da li je potrebno 50% i više, da li je potrebno 70%, 80%, 100% nećemo imati. Dakle, 100% nemamo nikad ničega. Ne postoje apsolutne brojke. Ali mi, recite samo jedna stvar. Dakle, da li ćete vi izdavati ili to Batut izdaje to uputstvo za primjenu? Stručno metodološko uputstvo je Institut Batut. Institut Batut, zato što kad ste pomenuli trudnice, čini mi se da i tu ima nedoumica i dalje, da kad žene dođu na vakcinalni punkt koje su u drugom stanju, jedan lekar kaže jedno, drugi lekar kaže drugo. Dakle, mi smo imali nekoliko trudnica ovdje u emisiji koje su vraćene sa vakcinalnog punkta, jer im je rečeno da ne mogu da se vakcinišu. Pa to je ključna uloga, znači, nadležne institucije za imunizaciju, znači Institut Batut, ali i stručna tela povezana, pre svega NITAG i tako dalje, su one koje, ali i sama struka, kažem, specijalisti iz ove oblasti su oni koji daju konačan sud. A uloga agencije jeste da potvrdi da je ono što je naše sveto trojstvo, stalno pominjamo, kvalitet, efikasnost i bezbednost prisutna, znači da mi imamo dokaze da je to bezbedno za primjenu na određenoj populaciji, a naravno i efikasno, jer želimo da se zaštitimo od COVID-19, ali ovdje moramo naglasiti jednu ključnu stvar. Ove vakcine se primenjuju na zdravoj populaciji. Mislim, ne kažem da možda oni nemaju neke druge hronične bolesti ili stanja, ili u slučaju trudnoće jedno divno stanje, ali opet nešto što je izvan normalne fiziologije. Vi imate posebnu odgovornost kada zdravoj osobi dajete lek. Sve ostale lekove primenjujemo u lečenju nekih bolesti i stanja. Ovde mi sprečavamo bolesti, zato su pragovi tolerancije niski, odnosno očekuje se najviša moguća bezbednost i to se pokazalo u praksi. Ja imamo i današnji izveštaj, to je juče od 12 časova, posljednji izveštaj o broju neželjenih reakcija u Srbiji. Mi to pratimo iz dana u dan. Znači, mi ukupno imamo 989 slučajeva od prvog dana primene COVID-19 vakcina u Srbiji. Svih?
svih vakcina. Znači, sad, kažem, 989 slučajeva, to su uglavnom, u najvećem broju, blage neželjene reakcije, znači, bol na mestu primene, otok, povišena telesna temperatura, bolovi mišića. To su prijavljene reakcije. To su prijavljene reakcije. Naravno, postoji... Koja je najgora reakcija na vakcinu u Srbiji sa kojom... Upravo sam to hteo da kažem. Znači, mi ukupno imamo 9 slučajeva da je nacionalni stručni tim za utvrđivanje teže neželjene reakcije doneo zaključak o uzročno-posledičnoj vezi vakcine i nekog ozbiljnijeg poremećaja, a kad kažemo ozbiljniji, to su uglavnom bile alergijske reakcije koje nisu izazvale ono stanje anafilaktičkog šoka. Znači, čak i u tom slučaju to nisu bile tako ozbiljne reakcije. Naprotiv, to je sve nešto što se lečilo i prolazilo u roku od nekoliko dana. I prošlo ili ne? Nikakvih posljedica. Nikakvih posljedica nije bilo. Znači, imali smo jedan limfadenitis, znači reakciju na limfnim žlezdama, hematom kod izuzetno starog pacijenta, opet nešto što se može očekivati, praktično od uboda iglom se to desilo. Znači, ništa zabrinjavajuće, tako da i ovih 9 neželjenih reakcija koje se smatraju ozbiljnijim nisu zahtevale niti hospitalizaciju dužu, niti su ostavile, kažem, bilo kakve posljedice, a to je manje od 1% od ukupnog. Samo bih još ovo naglasio, čisto da stavim u perspektivu. Naravno, ne prijavljuju se sve neželjene reakcije. Većina ljudi će reći, pa dobro, ovo nije ništa strašno, mogu ja dalje da idem. I uglavnom tako i treba se ponašati, jer praktično uz neku blagu antipiretičku i analgetičku terapiju, znači protiv povišene temperature, prođe. Ali, kada vi gledate da je dato 4.770.589 vakcina, kažem, to je ukupan broj vakcina, da li je prva ili druga doza. Mi smo imali jutro svest da je dato više od 4.850.000. To je sada, ovo je onda verovatno još skorije, ovo sam gledao sa sajta Vratimo Zagrade. Znači, to je jedna neželjena reakcija na 4.823 datih vakcina ili učestalost 0,0002. Mislim, to je prosto, vidimo da su te vakcine izuzetno bezbedne, prijavljivale su se reakcije kad god je neko bio zabrinut, smatrao je da ipak to nešto što treba da se javi i sve to se uklapa u svetske standarde. Mi pratimo, vezani smo sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, to je kolaborativni centar u Upsali u Švedskoj, izveštaj koji primamo iz Švedske, odnosno na svetskom nivou, i ono što mi vidimo u Srbiji su potpuno identični, znači učestalost i ozbiljnost neželjenih reakcija upravo onako kako želimo, odnosno izuzetno mala, izuzetno retka. Da, i što je važno. Koliko je vakcinisanih, je li imate podatak od 16. do 18. godine, koliko je vakcinisanih od 18. do 30. jer su stalno priče u medijima da je najmanje vakcinisanih upravo u populaciji od 18. do 30. Pa, pazite, to je pre svega logično. Egzaktan podatak nemam, ali slušao sam više kolega koji su pričali o tome, pa onako mogu da ekstrapoliram, ali obrazloženje toga je vrlo jednostavno. Mi smo se pre svega fokusirali na najstarije, na najugroženije populacije, zato i imamo maksimalni obuhvat ili skoro pa maksimalni u onoj najstarijoj populaciji preko 65 i tako dalje. Mi konsekutivno idemo ka jednoj, pa mlađoj i mlađoj kategoriji populacije. Niste se fokusirali na mlade. Nismo se fokusirali, ali sada jesmo. Naglasio bih inicijativu ministra Lončara. Imao sam čast da budem na jednom divnom skupu sa predstavnicima studentskih organizacija iz cele zemlje i posle toga je krenula serija predavanja, tribina, edukacija, uglavnom naravno putem Zoom aplikacije ili nekih drugih online aplikacija. Evo sada, čim se završi ovo gostovanje, imam veliku tribinu u organizaciji Saveza studenta Medicinskog fakulteta Novog Sada, a cilj nisu studenti, jer smo sa studentima već dosta pričali, nego upravo srednjoškolci. Prošle nedelje dr. Srđan Janković i ja smo razgovarali. Ogromna populacija je bila mladih iz Novog Sada koji su učestvovali na toj tribini, slušali su nas, mi smo odgovarali na njihova pitanja. Bukvalno nikako predavanje, samo pitanja, pitanja, pitanja i odgovori. Šta su im nedoumice? Nedoumice su brojne i urađena je jedna ozbiljna anketa gde pokazala recimo 50%, to nam je bila i priprema, kao što i sada imam pitanja unapred šta mogu da očekujem da bi se pripremio. 50% mladih želi da se vakciniše, tog uzrasta od 16 do 19 godina, 50% ne želi. I ono što je bitno jeste da oni imaju strahove, sumnje, pa rekao bih čak i teorije zavere koje su prilično zastupljene, stvari koje mi vidimo na društvenim mrežama od ograničenja populacije, čipovanja, steriliteta i raznih drugih stvari. Sada o nekim stvarima je teško pričati kada govorimo o nečemu što stvarno... Pa dobro, šta kažete nekom mladom koji je ubeđen da u vakcini protiv COVID-19 da je u vakcini čip?
Upravo tu pričamo o tome da su pre svega dokumenti koji su zvanični, javni, dostupni. Mi pričamo sada o onima koji se informišu preko nekih sajtova, portala, mreža, grupa koje šire dezinformacije koje nemaju naučnu utemeljenost. Mi zaista tu idemo strpljivo i polako i razgovaramo sa njima. Ja bih naglasio, baš smo pre početka emisije pričali o tome kako ih ubediti. Ja kažem, prvi korak da su oni uopšte se obratili nama, da su nam se suprotstavili, je šansa da kroz razgovor dođemo do neke druge mogućnosti. Apelujemo da se informišu na kompletan način, ne samo sa jedne strane, jer informisanost iz jednog izvora dovodi u zabludu i u... Da kažemo... Zato vas i pitam, imate priliku da možda utičete na njihovo mišljenje? Itekako. Kojim dokumentima, kojim argumentima? Upravo to. Pa evo, sve ono što je agencija radila do sada je vrlo transparentno i ne samo mi u Srbiji. Ovde se pokazalo i Evropska agencija za lekove i Uprava za hranu i lekove američka i SZO, mi smo maksimalno više nego ikada u saradnji naravno i sa farmaceutskim kompanijama bili transparentni, upravo zato da bismo razbili sve iluzije, da bismo se suprotstavili onome što je alternativa. Alternativa su neki delići informacija koji kao kontrargument ogromnoj količini naučnih činjenica deluju smešno. I kada razgovarate i kada idete tačku po tačku i kada objašnjavate sve to što je potvrđeno desetinama, stotinama radova, rezultatima rada hiljada naučnika, onda nekako malo po malo i tog mladog čoveka koji je onako na početku prilično zadrt i glasan i onako ima neke stavove, uspevate da ga smekšate i čini mi se na kraju da usadimo jedan crv sumnje u njih. Kao što oni sumnjaju u ono što je, da kažemo, zvanična informacija, naučno potvrđena, tako sada počinju da sumnjaju i to što im pričaju. I u teorije zavere. Ali recite mi, imaćete mnogo posla sa roditeljima, dakle neko ko je sebe vakcinisao, treba da vakciniše svoje dete koje ima 12, 13, 14 godina, imaće mnogo pitanja za vas. Ta pitanja će početi da se postavljaju već sada, ali s obzirom da vakcina bi trebalo da bude odobrena, rekli ste mi malo pre, u narednih nekoliko dana za populaciju od 12 do 15 godina. Da li se sada organizuje neke tribine i za roditelje? Da li će pedijatri dobiti neku vrstu edukacije sada? Iako znam da ne organizujete vi nego Batut, ali da li je to sad sveobuhvatni plan? Apsolutno. Ja sam siguran da će se ovde aktivnosti sprovoditi i na tom nivou. A evo, neću okolišati da kažem da ja lično svakodnevno na desetinu upita, neki put i nekoliko desetina upita građana odgovaram i tako je godinama unazad i kada je bio, ne znam, svinjski grip i kada su bile razne druge vakcinacije pogotovo. Razgovarao sam sa roditeljima lično, odvajao vreme da sa svakim koliko god je potrebno porazgovaram i evo smatram to nekako ličim ovako uspehom. Ja svaki put vodim onako jednu evidenciju koliko ljudi sam tokom dana ohrabrio da se vakcinišu. Prosto onako štikliram to i da li je to 20, 30, 40, 50 nekada u danu. Ja sam presrećan. Naravno, sa ovakvim medijima masovnim to može da bude još efikasnije, ali zaista ta prilika da nekome objasnite jedan na jedan šta ga plaši i zašto to ne treba da ga plaši. Dobro, to je mnogo jače nego bilo koji medij. Recite mi samo da to definišemo, jer postoji u celoj toj dokumentaciji koja je stigla bilo kakvo ispitivanje i istraživanje na temu novih sojeva, na temu indijskog stoja i efikasnosti vakcina. Jel vam šalju te dopune dokumentacije za sve vakcine? Da, svakako. Mi dobijamo informacije o tome, znači, preko farmaceutskih kompanija. Šta kažu za indijski soj? Pa, očekuje se da će i ti sojevi biti onemogućeni za dalje širenje. Ovde su ključne stvari ne samo efikasnost vakcine na pojedincu, nego efikasnost na populaciji. Kada vi imate veliki obuhvat vakcinacije, to je ono što nam epidemiolozi sve vreme govore, onda virus ne može da se širi i njegova sama nemogućnost cirkulacije ga slabi. Tako da u ovom slučaju nije efikasnost same vakcine ključna, nego efektivnost na toj masovni... Ali nemamo još uvek taj masovni imunitet. Pa upravo radimo na tome i to sada upravo zavisi od svih nas. Znači, što se više nas vakciniše, i najjači soj neće imati šanse protiv vakcina kada je obuhvat maksimalan. Jel reaguju vakcine danas, ili imate neko istraživanje da vakcine reaguju na indijski soj? Reaguju i na indijski i na ostale sojeve. Do sada se nije pojavio, to je varijanta, ne kažemo soj, budemo potpuno precizni, koja je imuna na vakcine. Efikasnost, odnosno efektivnost varira i to je teško istražiti, ali da postoje varijanta SARS-CoV-2 virusa na koje vakcine ne deluju, to ne postoji i nadamo se da će tako i ostati. Prošle nedelje smo na Torlaku bili svedoci početka proizvodnje vakcine Sputnik
Sputnik V i mi smo praktično prva zemlja u Evropi koja proizvodi ovu vakcinu. Dakle, jel mislite da će i to biti važno kada je reč o odzivu za vakcinaciju? Apsolutno. Poverenje... Jel se priča i jel se piše, izvinite, to sam htjela da vas pitam, jel se piše negde šta ćemo mi raditi, recimo, ukoliko dobijemo mogućnost da se vakcinišemo svi sa Sputnikom V, a neko se vakcine sa Pfizerom, neko sa Sinopharmom, jel će postojati ta vrsta kombinatorike vakcina u budućnosti? To je nešto što je veliko pitanje na čemu se radi i Evropska agencija za lekove i mi razmišljamo o tome. Svi pričaju o mogućnosti kombinacije vakcina, ali opet za svaku vrstu nove primene vakcine mora da postoji dokaz, mora da postoji činjenica. Pa se rade, ali imate da, nešto? Ja očekujem da će se te informacije sakupiti. Prili smo u kontaktu i sa kolegama iz Evropske agencije za lekove koji upravo pričaju o zameni jedne vakcine sa drugom, šta će biti kada budemo morali da se stvarno revakcinišemo, znači kada ovim vakcinama prosto istekne. A to stvarno će biti? E, to je ono što niko za sada trenutno ne zna, ali se svakako razmišlja o tome, jer praktično uspeh sa vakcinama, da su one tako brzo došle i spašavaju nas od korone, to je potpuno jasna činjenica. Evo, čak i u Indiji se smanjuje broj zaraženih upravo zahvaljujući vakcinaciji. Nema tih mera izolacije, maske koji mogu da nas potpuno se zaštite, ali vakcine to zaista mogu. Sljedeći korak jeste da vidimo koliko nam dugo tu zaštitu vakcine pružaju i to je nešto što ćemo sigurno odgovoriti, a onda idemo dalje na te kombinacije. Samo bi se vratio na ovo poverenje građana Srbije u Torlak i u Agenciju za lekove, naravno kao kontrolora, ali Torlak kao proizvođača je ogromno. To je nešto što je činjenica i svi su, čini mi se, srećni što se Torlak vratio na te staze stare slave. Ne smemo zaboraviti da je Torlak proizveo posle dugog niza godine vakcinu protiv gripa. Prošle jeseni spasio nas od gripa kako snabdevanjem i redovnim i tako će biti u budućnosti. To je projekat SZO u kojem je učestvovala Agencija za lekove, zahvaljujući kojeg smo mi među top 50 regulatornih autoriteta na celom svetu, a sada sa Sputnikom V mi to dižemo na najviši mogući nivo, odnosno ono što je Torlak nekada bio. Hvala vam mnogo na gostovanju i na svim informacijama.